Istina je ta da mi imamo 34 boda, Jagodina 33 i da se situacija na tabeli iz kola u kolo menja. Jedna teška utakmica za nas, Jagodinu dosta dobro poznajemo, izuzetno dobar takmičarski tim koji ima dobru sredinu terena, iskusne igrače i zadnju liniju. Mi moramo izaći samouvereno na teren, u što ne sumnjam. Želimo 3 boda, dobro poznajemo Jagodinu, tvrda, takmičarska, prava prvenstvena utakmica će da bude, ali mi ćemo tražiti u tih 90 minuta šansu da pobedimo. Uvek i pitam, pred svaku utakmicu, dan pred utakmicu, večer pred utakmicu, u slačionici pred utakmicu, jel možete svi, jeste li spremni? I tu treba da bude odgovornost igrača, ako se ne osjeća dobro da kaže ja ne mogu. Nije problem, nećeš igrati danas tu utakmicu, igrat ćeš sledeću. Ali imam utisak da neki igrači nisu bili iskreni pred tu utakmicu i da nisu bili na nivou, međutim idemo dalje, rešili smo to.